I zamislite da krenu na policiju. Zamislite da krenu da ubijaju. Jer pazite, oni su pod jednom vrstom nadzora. Sigurno da su pod nadzorom, postoji pravilo. I oni su, njima je obećana bolja zemlja. Oni ne planiraju uopšte ovoj Srbiji. Dobro, da, to nije im krajnji cilj Srbije uopšte. Idu na zapad, da bi tamo ostvarili svoj život. Ali se trenutno nalaze u tom jednom vakuum prostoru, što pretpostavljam podiže nervozu, tenzije. Vidite, da vam kažem, oni su na jednoj strani izolovani. Bez obzira što je tamo, svi uslovi su pruženi i tako dalje, ali su izolovani od nekih stvari, ne rade ništa, dobijaju oni. I onda je tu problem. I sama psiha, to bi više odgovorili ovi ljudi koji se bave psihologijom. I naravno da im sve pada na pamet, žele da se spoje s porodicama, ne smeju da se vrate, tamo su već tvrdi zakoni prema njima, dato im je vreme da se vrate, oni nisu vratili i sad gde će, šta će, oni su tu i žele da što pre odu tamo. Međutim, Mađarska kao Mađarska zatvorila praktično hermetički granice, neće da puštaju, oni lutaju, vidimo ih po putevima, idu po raznoraznih grupa.